Međunarodna konferencija o bioinženjeringu i bioinformatici organizuje se svake godine, a domaćini su naizmenično Evropa, Azija i Amerika. Organizacija ovogodišnje 21. po redu pripala je evropskom kontinentu, a zadatak da na jednom mestu okupi brojne domaće i naučnike i eksperte iz inostranstva Univerzitetu u Kragujevcu. Mogu da kažem da je to jedna nova oblast koja zaista ovde na Univerzitetu našem u Kragujevcu okuplja veliki broj mladih istraživača. Preko 50 mladih istraživača radi u ovoj oblasti i mislimo da će to zaista biti nešto što će obeležiti i ovaj univerzitet i razvoj ove oblasti u Kragujevcu. Cilj konferencije je razmena znanja, iskustava i ideja u oblastima biomedicinskog inženjerstva i bioinformatike. Očekuju se pozitivni efekti s obzirom na to da su zbog pandemije koronavirusa, koja je privremeno odložila skupove ove vrste, naučnici širom sveta željni prilike da prezentuju svoja dostignuća i tako doprinesu ne samo naučnom, već i društvenom napretku. Mogu da kažem da su naši naučnici po obrazovanju i po svojim rezultatima stoje rame uz rame sa svetskim naučnicima. Zaista dosta naših kolega je cenjeno u inostranstvu, u raznim zemljama i na istoku i na zapadu i na severu i na jugu. O našim rezultatima možda govori i nova Stanfordska lista koja je izašla i koja se redovno ažurira i radi, ja mislim, jednom godišnje. Otprilike na toj listi oko 2% na koje je napravljeno za 2% najcitiranih najboljih istraživača. Prošle godine je na toj listi bilo nekde oko 65 istraživača iz Srbije. Orijentacija univerziteta po kojoj želimo da budemo prepoznati je integrisanje u svetske akademske procese i kontinuiran rad na unapređenju međunarodne saradnje. Naš univerzitet u svojoj naučnoj snazi i zrelosti preko svojih katedri može da odgovori na sve razvojne trendove u funkciji progresa, naglasio je pozdravljajući učesnike međunarodne konferencije gradonačelnik Nikola Dašić. Zbog specifičnosti tema kojom se bavi ovaj naučni skup je od posebnog značaja za univerzitet i grad, kao i saradnju sa institucijama iz kojih učesnici dolaze. Obrazovanje i nauka su presudan faktor razvoja države, bez pravih kadrova nema razvoja i uključivanja Srbije u evropske i svetske tokove. Optimista sam i verujem da će veliki broj mladih ljudi koji su stekli znanje na našem univerzitetu naći ovde svoje mesto i upravo afirmisati Srbiju ljudske resurse. Mi se trudimo da na tom putu pratimo naš univerzitet i stvaramo bolje uslove za život i rad. Međunarodna konferencija koja se održava po hibridnom modelu trajaće do srede 27. oktobra.